Nedelja 1. decembar. Idemo do naplatne rampe da se uverimo da li od danas počinje naplata ili ne. Neki su rekli i napisali da od danas važi. Čitamo i danas neke tekstove. Neki da neće do kraja godine. Ajde da vidim. Ovde Pirot Zapad, kako je zovu. Evo, pogledajte kako izgleda. Svi tehničke detalje su postavljeni. Međutim, dečko koji je unutra i koji naravno ne sme da govori, rekao nam je da ima problema, da je tako i objavljeno na naplatnim rampama tamo kod Niša. Ali da i ovde u principu nije sve završeno. Ljudi koji treba da rade na ovoj naplatnoj rampi i na onoj tamo Pirot Istok su na obuci, tako da će biti spremni za posao, ali kada sve bude u redu. Kompjuteri su valjda stigli. Evo ih. Vidite, tu je sve unutra. Spremno da vam uzmu pare. Evo i ovo. Kartice nema. I ovde, da li je sve spremno? Jeste. Dakle, ono što mi ovako možemo da vidimo, a u šta se mnogo ne razumemo ili ne razumemo, da je dosta toga urađeno. Ovo su kamere. Ovo ljudi prolaze. Dakle, od sutra se neće naplaćivati, od 1. decembra, kako je najavljeno, neće se naplaćivati putarina. Već, kako su rekli, čestitaće vam novu 2020. godinu. Evo kao ovo radi. Radi. Rampe su spremne. Sve je spremno. Što se tog tehničkog dela tiče. Kako reče ovaj dečko, ima tu još nekih stvari da se završi. Od 31. januara ili 1. decembra ćete ovde morati da stanete i da platite do Niša. Dobro, ajde do Bele Palanke, Niša, pa nadalje. Eto, to je to. Cene ćemo objaviti na portalu. Koliko će vas koštati ovo zadovoljstvo. Srećan put.